Dobrodošli na kanal Večne mladosti. Radimo i dalje učenje doktora Grigorija Grabovoja. Naša današnja tema je čija je tvoja duša dublja otkrića. Tvoja duša ima priču koja čeka da ispriča, saznaj šta ti pokušava reći. Dublja otkrića o tvojoj duši mogu promeniti sve. Moje ime je Svetlana Novak, prenosim vam učenje doktora Grabovoja o večnom životu i večnom razvoju radi postizanja potpunih ciljeva. Radimo jedan od najnovijih seminara doktora Grabovoja, metod uzajamnog dejstva sa dušom tvorca. Dakle, ovaj najnoviji serijal seminara doktora Grabovoja, odnosno koncentrat tog znanja i ono što vas odmah može podići da rešavate izuzetno brzo vaše probleme. Naravno, sve je u skladu sa tim koliko vi uložite svog vremena, ali više nije potrebno da se radi satima, sad je to daleko, daleko brže, čak i za one akutne probleme koje treba da rešite u svom životu. Zato vas pozivam da dođete na seminar 18. i 19. maja 2024. na Novom Beogradu. Iz inostranstva takođe svi možete da uplatite i sa vama radim preko Zooma od ponedeljka 10 sesija, dajem rešenja za lične probleme i ono što vam je neophodno. Prijavite se odmah na +3816072522929 i molim vas preuzmite kontrolu nad vašim telom i nad vašom svešću, jer ako nemate kontrolu nad telom, telo oboljeva. Jako je važno da imamo kontrolu nad sobom, ne nad drugim licima, već nad sobom i sve događaje da imamo pod svojom kontrolom koji su nama bitni. A ne da nas događaj tera da idemo raskrsnicom, pa tamo, pa ovamo, pa se vraćamo 3 koraka nazad. Dakle, šta je naš život u stvari spoznaje, to je preuzimanje kontrole, ali ovdje isključivo pričam o kontroli nad našim postojanjem, da mi potpuno svesno stvaramo i da svi naši događaji budu potpuno pozitivni. Naravno, to se neće desiti samo od sebe, desit će se samo ako znamo da upravljamo. U ovom učenju je situacija da se niz godina stiču znanja, onda se izvrši koncentracija znanja i dobijaju se uvidi. Ko to daje? Pa to daje Bog. Znači, tek kad se čovek baš dobro potrudio. Ja se jesam potrudila i dobila sam te zaista duboke uvide i rešavam sve svoje probleme u rekordno brzom roku i to hoću i vama da prenesem. Dakle, to ću raditi na obukama, neću raditi na YouTube-u jer nema svrhe. Treba da se svest do određenog nivoa strukturira, a to samo možemo da uradimo na obuci. I onda kada vas naučim tehnologije, onda dalje ide sve daleko, daleko lakše. Dakle, ovde je ukupna vrednost obuke, vi ćete dobiti, ja sam ovde rekla 5.500 eura, ali u stvari vi ćete dobiti daleko, daleko više od tih 5.500 eura, jer ću raditi sa vama koliko bude trebalo. Imate tu i dosta seminara, a obuke koje radimo i grupno i individualno ću tu raditi sa vama, to ide od 20. od ponedeljka pa narednih 10 dana. Unutar obuke dajemo i ubrzani model koji rešava bilo koji problem, lično odgovaram, piši mi na uspeh100%@gmail.com, a za detalje zovi na +3816072522929. I da mi pređemo na našu temu. Grabovoj u ovom seminaru kažu u trenutku kada ste se organizovali od početka organizacije duše, vi već imate diferencijaciju. Onu koju sami sebi ugrađujete kao svetlost realizacije sopstvene duše, kao svetlost realizacije sopstvenih događaja. Praktično imate svoje sopstvene zadatke koje ste pred sobom postavili i vi ih rešavate.
ali u pojam sopstvenih zadataka ulaze zasnovani ili utemeljeni zadaci i to je obična logika razvoja. Pa hajdemo sada da vidimo kako ćemo mi to da razlučimo, koji su to zadaci od početka organizacije duše. Pa to su oni zadaci za večan život i večan razvoj, večno zdravo telo, srećan život. A sad, ako je čovjek imao takvu svest da je počeo da veruje u Matrix, u laži, u ono što su nam propagirali da je istina, da mora da se stari, odlazi, da se boluje, onda te programe svest šalje na dušu, pa i duša i svest onda imaju iluzione ravni. I to je potrebno da se očisti. Jer vidite kako to da čovjek odjednom oboli ili ne daj Bože ima kancer i duša mu je dala taj neki zadatak da on odradi. Šta će njemu taj zadatak? On ništa posle toga neće biti pametniji, samo će biti napaćeniji. Imaće veliku patnju. Znači ti zadaci nisu potrebni. I upravo taj jedan najdublji kontakt sa dušom i čišćenje duše, ovdje imate te tehnologije, koristite ih, upravo će vas to dovesti do realizacije ovih prvobitnih zadataka organizacije vaše duše. Da stvarate srećan život, da dođete do kristalno čiste duše. I to se lako radi. Gde je najveći problem? Najveći problem je u svesti, nije u duši. Duša se vrlo lako očisti. Znate, sami seminari strukturizacije svesti su preteški. Ja to stalno ponavljam. Znači, vi kad uzmete da radite seminare o duši, to je čista radost. A kada radite seminare strukturizacije svesti, to je lobotomija. Ali ovo vam najozbiljnije kažem. Zašto je to tako? Pa eto, zato što mi tako živimo u ovom svetu, što verujemo u masu iluzija. Iluzija znamo ko stvara, ona druga tamna sila, to nije program Boga. I šta onda čovjek dobija? Dobija neke zadatke da rešava koje mu ne trebaju ni za šta. I teški porodični problemi, i gubljenje zdravlja, i gubljenje posla, i masa drugih stvari. Jedan od najvećih problema je nedostatak finansijskih sredstava. I to kod mnogih. I onda, znate, neki mi pišu kao, znate, ja sam u životnoj besparici, ceo život, rešite mi problem. Pa nemam ja čarobni štapić, odmah da vam kažem, ja moje obuke drakonski plaćam ceo život. Pričam vam i o poslovnim obukama, jer one u stvari koštaju basnoslovno. Mene obuke koštaju 10, 15, 25 hiljada dolara. Da li je mene neko na tim obukama naučio da ja mlatim pare? Nije me niko naučio. Nema. Ti tamo dobiješ određen paket znanja, ili ćeš to iskoristiti ili nećeš iskoristiti. Možda ćeš iskoristiti 2, 3 koraka od toga, pa povećati svoje prihode, eto da isplatiš to što si uložio u tu obuku. I tako dalje. A neko ne iskoristi ništa. Neki prosek od Amerikanaca je da samo 4% od nas upisanih na takvim seminarima iskoristi nešto, a 1% samo vrati svoje sredstva nazad. Ali da biste vi implementirali ono što nas tamo nauče, oni vam to ispričaju za 2 sata, a vi treba da implementirate 2 godine. I onda sad zamislite kad mi neko pita kao, molim vas, dajte mi da izađem iz besparice, ne mogu, više mi je dojadio život bez novca. Pa znate šta, niko ne voli život bez novca. Ali to je program u glavi. Dakle, to mora da se iz svesti odradi, a to nije proces koji možete da uradite tako što pročitate neku knjigu ili čujete nešto od sat vremena, imate čaroban štapić i više problema nema i iz besparice ulazite u ogromno obilje. To su priče za malu decu, to se nikad ne dešava i nigde. Dakle, uvek je taj rast postupan, ali ako vi koristite tehnologije redovno i radite na način kako se kaže, vi imate stalno povećanje prihoda. Ako radite na toj temi, ako ne radite, kao i u svemu drugom, kako ćete imati rezultat? Jer tamo gde ti je u stvari fokus, ti ćeš tamo dobijati rezultate. Ako ti tamo nije fokus, kako ćeš imati rezultat?
Prema tome ja stvarno nemam čarobni štapić za sve te koji imaju i ogromne bankarske dugove i koji stalno idu u sve veće i veće bankarske dugove i dugove po karticama i koji, ja razumem, ljudi se žale, nemaju novac, meni je to apsolutno jasno. Ali znate šta, prošlo je socijalističko vreme kad si imao jedno zanimanje i radiš ceo život sa tim jednim zanimanjem. To se davno promenilo. Ja dok sam studirala pa su tad govorili da Amerikanci menjaju od 7 do 10 poslova tokom svog života, a evo to je sada došlo kod nas. Ne možete vi da promenite posao da niste obučeni, neće niko da vas plati. Znači uvek se plaća za ono što neko zna. A ako neko neće da uči, onda stalno kuka kako mu je mala plata. Ja stvarno ne znam šta da vam kažem. Mi smo na ovaj svet došli da stalno stičemo znanja. Nema sedenja u mestu, znači stalno se razvijaš i izaberi oblast u kojoj ćeš da se razvijaš. Tamo gde ti je lepo, što te raduje. E sad, znate šta, neko voli da slika, a ne zna slike da proda. Pa onda uzmi pa nauči kako se prodaju slike. Prvo nauči kako se prodaju slike, pa tek onda uzmeš da crtaš. A kod nas je sve obrnuto. Prvo se napravi proizvod, pa se traže kupci. Ne, ne, prvo se nauči kako nešto da prodaš, pa tek onda sedneš i radiš na tom proizvodu. Promenila su se vremena, nije kao nekada. I sad pogledajte, duša realizuje sopstvene događaje i duša će uvek raditi na programima koje je primarno dao Bog, a to je večni život, večni razvoj i spas svake planete, spas flore i faune, spas čovečanstva. Duša će na tome da radi. Dok duša radi na tome, čovek rešava sopstvene zadatke. Sad zamislite ako je svesna i strukturirana i čovek rešava zadatak kako da ozdravi od kancera, kako da ne ulazi u besparicu, kako da mu se više ne dešava da ima probleme u porodici, probleme s decom, a to nije primarni program Boga. E sad ako je čovjek već upao u takve probleme, ima da rešava takve zadatke, treba, znači, molim vas, dolazite na obuke da biste dobijali bržu strukturizaciju svesti, jer ja sam krenula sada da radim reelse, one su po minut, 50 sekundi, minut i to mi oduzima puno vremena, tako da na ovom YouTube kanalu ću kačiti te reelse, a vrlo verovatno ću sa ovim dužim predavanjima prestati, jer dan samo ima 24 sata i jednostavno ne mogu da stignem. Ko bude želeo, taj može da dođe na obuke, potrudit ću se ako budem uspela da radim neke podcaste, eto da biste imali bar neko održavanje dinamike i da budete u tom polju večnosti. Inače, definitivno je moj stav sada, posle evo toliko godina, da su vrlo, vrlo retki oni koji mogu sami da postignu sve, obuka je neophodna. Ili možete da idete svojim sopstvenim tempom, ali ono što sam primetila to je da čovjek i kad nešto reši kod sebe, onda nastaju problemi u porodici. I onda ne zna gde udara. Dok pomaže porodici, on gubi zdravlje, gubi prihode i tako dalje. Tako da je potrebna je baš jaka strukturizacija svesti, snažna da vi možete da držite i sebe i porodicu valjano, jer obično u porodici samo jedan upravlja, ostali ne upravljaju. I sad dok se oni probude, tu možda prođe i 10 i 20 godina. A ne možete da gledate da bilo ko u porodici ima negativne događaje. Moramo da znamo da im pomognemo. A da biste dobili brže rezultate, kako ćete ako nemate strukturiranu svest? Dakle, vidite, sve je nekako povezano, a više nas ni život ne čeka. Jednostavno, hoćeš da naučiš, izvoli, pred tobom je znanje, nećeš da naučiš, onda znate šta već biva. Čovjek rešava masu ovih sopstvenih zadataka koji su teški, zamaraju, čovjeka uvodaju depresiju, bolest. Koga zanima da rešava više zadatke Matrixa? A bolest je zadatak Matrixa, starenje isto. To nikog ne zanima. A šta će čovjek kad je bolestan? Mora da se leči. Na sve moguće načine samo da telo ozdravi. I to nije lak put, to su jako teški putevi. Dakle, zato vas molim
Ono što sam na početku rekla, kontrola nad sopstvenim telom, to je jako važno, a kontrolu ćete imati kada strukturirate svoju svest da vaša nijedna ćelija nikad više ne oboli, da ne primi informacije bolesti. Sada postoji mogućnost, kaže Grabovoi, globalnog uništenja i logički treba učiniti da se to ne dogodi. I zato mnogi zadaci koji su postavljeni automatski se formiraju već onime što to postoji u realizaciji na zemlji. Tada imamo niz već postojećih zadataka kao i one koji su u početku postavljeni. Tada dolazi do poklapanja zadatka koji su usmereni na zadatak sveopšteg razvoja, sveopšteg spasenja, da vidimo da je duša stvoritelja ona duša koja je zapravo i naša duša, to je slično vaša duša. E sad dolazimo ovde do ključnog momenta. Čija je tvoja duša? Znači, tvoja duša je duša stvoritelja kada radiš na zadacima Boga. A to je makro spasenje svih. I tada tvoje telo postaje nepovredivo i ideš ka isceljenju. A ako čovjek u stvari radi samo svoje zadatke, a makro spasenje radi vrlo retko, on se već odvaja od duše stvoritelja, odvaja se od zadataka Boga. Znači mi kad radimo kroz polje makro spasenja, mi sve lične ciljeve tu ćemo rešiti. Zašto? Pa zato što smo tad ujedinjeni sa dušom Boga. I onda duša Boga i naša duša. Potpuno ujedinjenje. Saglasje. Znači na istom putu, ista svetlost, nema raskrsnica. Nema 3 koraka napred, 2 koraka nazad. Ne, to ne postoji. Znači stalno ste onda ujedinjeni sa dušom Boga kada radite na tome da se spreče sve moguće globalne katastrofe. Bez obzira šta je to. Da li je to neki asteroid, meteorit koji može da udari u zemlju, poplave, tornada, zemljotresi, moguća eksplozija atomske centrale, mogući ratovi. Dakle, na tome treba non stop da se radi. I kada se na tome radi, onda je to poklapanje zadatka i u okviru tog polja je vaša duša, lično vaša, deo duše stvoritelja, jer ste na istom putu, izvršavate iste zadatke da se ti nemili događaji ne dese, a čim se ne dešava to globalno, nema ni loših dešavanja ni lokalno, ni u vašem porodičnom životu, ni za vas lično. Kada tu svetlost opažate kao postojano, to je apsolutno postojana svetlost, to je duša je konkretno u vama, vaša duša ima moć stvoritelja, koji može da realizuje čak i pojedinačan događaj, a da ne govorimo o makro događaju. Dakle, makro događaj na ovom nivou je već generalno rešeno pitanje. I ovde 100% ne dolazi ni do kakve globalne katastrofe na tom jednom nivou na kome se mi sada nalazimo na današnjem seminaru, kaže Grabovoi. Ovde se već govori o detaljizaciji da ne bude čak ni pojedinačnog negativnog događaja. I njega treba profilisati, znači zaštititi. I vidite, kad vi radite na makro događaju, čim krenete to da radite, vi se ujedinjujete sa Bogom. I već vaša lična pitanja se rešavaju pozitivno, onako kako vama treba. I negativni pojedinačni događaji se isključuju. Dakle, čija je tvoja duša? Tvoja duša je deo duše Boga, dublje otkriće je kada radiš non stop na makro spasenju, sprečavanju globalnih katastrofa, ti tada nećeš imati ni jedan negativan događaj. Jer svoje događaje ćeš rešavati u tom polju makro spasenja na tom svetlom putu. Ali je primarno biti zajedno sa Bogom na rešavanju njegovih zadataka koje ima u celom svemiru. Dakle, da se nigde ne desi globalna katastrofa, ne samo na zemlji. To je dublji uvid i molim vas da vaše pojedinačne zadatke, ja sam to već 100 puta rekla na nekim drugim videoklipovima, da vaše pojedinačne zadatke rešavate kroz polje makrospasenja. I vidjet ćete, tad ćete biti bukvalno ujedinjeni sa Bogom od 0 do 24.
I nema ni tuge, ni depresije, ni stresa, ni bolesti, nema ničega. E to je već svest koja je strukturirana. E sad ako postoje u svesti transgeneracijski programi i bolesti, recimo besparice i loših porodičnih odnosa, onda se potrudite da odvojite vreme za to i da to rešite. Ako treba 3 meseca, radite 3 meseca. A nemojte dozvoliti da ti odnosi i te nevolje da budu produbljene i da onda osjećate kako tonete i osjećate da ne možete ništa da uradite. Jer meni to ljudi kažu, ja osjećam, ja sam nemoćan. Ja kažem, a koliko si upravljao? Pa nisam uopšte. Pa zato imaš takav osjećaj. Ili kad pitam koliko si upravljao, pa skoro da nisam uopšte. Pa naravno, duša ti daje osjećaj, ne radiš ništa, imaš rezultat ništa. Znate, to vam je isto za bilo šta drugo. Evo, uzmite u kući. Neka žena ne skuva ručak, ručka neće ni biti. Neka ne pospremi kuću, kuća će biti u haosu. To je sve tako jednostavno. Tako vam je u svakom radu. Nije samo oko kuće, oko ručka, oko upravljanja. Bukvalno oko svega. Ako nisam uradila posao, neće biti ni urađen. Neće. Ko će ga drugi uraditi? Ako je to nešto što sam ja danas trebala da uradim ili nešto što ste vi trebali da uradite. A svako od nas ima taj zadatak da radi na makro nivou. I onaj ko to ne uradi, šta da vam kažem? Kako će on da rešava brzo probleme? Ja ne znam. Evo i mi recite. Jer čovek koji radi sam i samo za sebe i nije ga briga za bilo kog drugog. Znate ko tako radi? Tako radi kancer ćelije u telu čoveka i kaže, ma baš me briga za ovo telo, hoću ja da živim, da meni bude dobro i na kraju ta kancer ćelija ubije i čoveka, ubije i sebe. Eto, tako je to kad se radi samo za sebe. Znači, ja znam da vi koji pratite ovaj YouTube kanal ste već na nivou da razumete da smo mi svi jedno u celom telu jedinoga Boga i tu smo zaista da pomažemo jedni drugima iz stanja najveće ljubavi. Pridružite mi se na seminaru 18. 19. maja 2024. Nauči kako da postaviš temelje za trajan put uspehovanja, a prvo vam kažem to je kontrola nad telom, kontrola nad svakom ćelijom da čovek ne oboljeva. Pogledaj ovaj link odmah, imaš ga ispod videa, samo klikni na njega pa se vidimo u Beogradu, preuzmi kontrolu nad svojim telom i umom i ostvari korak po korak sve što želiš. Dakle, čarobnih štapića nemam. Za sve vas koji mislite da ja mogu da vam dam nešto za 2 minuta, ja to stvarno nisam u stanju, a to vam neće dati ni svemir. To vam neće dati niko. Zato što je put od tačke A do tačke B je put ličnog rasta. Pa kad čovjek koncentriše svoju svest ovim upravljanjem, nauči puno, onda taj korak od tačke A do tačke B je neka 2 meseca, pa je onda 20 dana, pa je 2 dana, pa je 2 sata, pa je 20 minuta, pa 2 minuta, pa ćemo doći do toga, pomislim desi se. A to ko nikad ništa nije radio na sebi i da odmah hoće da dobije sve, mislim to su stvarno bajke za malu decu. Pošto vidim da ima takvih, neko misli da ako dođe na jednu obuku da će da reši sve za 2 minuta. Hoćete da rešite mnogo stvari istovremeno, za 2 minuta ne može. Ono što može grupa da uradi na seminaru to je da nekada se dešava da mnogo ljudi odlazi kući isceljeno, u potpunosti isceljeno, da vrate vid, da skinu naočare, da nemaju problem sa kičmom. To se dešava. Ali to ne zavisi opet ni od grupe, zavisi od samog čoveka da li je spreman za taj korak, da li hoće da ozdravi sad, da li to silno želi i onda kada grupa pomogne i svi radimo upravljanja, onda se to dešava brzo. Tako da, znate, opet je sve na samom čoveku. Koliko radimo, tako ćemo rezultate imati. Ono što je dobro u učenju Grabovoja, to je da mi sigurno svojim učenjem postižemo 10 puta i brže rezultate, a i na lakši način. Zaista je lak način, samo što treba eto posvetiti vreme. Podelite ovaj link dalje. Brza rešenja su potrebna svima. Ja vam želim da vaše telo bude zdravo, vaša duša čista i vaša svest božanska.
S ljubavlju vam je govorila Svetlana Novak iz Beograda. Znači, knjige i seminare kupujete na +38160725299. Javite se za ovu obuku koja ide 18. i 19. u Beogradu. Oni koji dolaze uživo dobijaju poseban još bonus. Pozovite i saznajte šta je u pitanju. Dakle, nema ništa besplatno, odmah da vam kažem, besplatno je ovde na YouTube-u, na Instagramu i koje kuda, jer ja vidim, znate šta se dešava? Neko mi kaže, ima tu jedan čovek iz Srbije, iz unutrašnjosti, on misli da sam ga ja zaboravila, on malo pa se javi, kaže platit ću od penzije, ja ga pustim jedan seminar, pustim ga drugi, on nikad ništa ne plati. Ja ne znam odakle tim ljudima karakter i obraz, jer zato što ovde treba da se plati radna snaga, platforme koje mnoge upotrebljavamo i tako dalje. Dakle, to su veliki troškovi na mesečnom nivou, a onda mi drugi pišu, pa znate, ja kad prodam ovo i ovo, ja ću vama platiti. Pa čekajte, ko mene čeka od ovih platformi kad ja prodam ovo i ono? Mene niko ne čeka. Ja moram platformu da platim i za transkripti i masu drugih stvari da bi mogli uopšte da imamo transkripti i prevode na, recimo, ovim videoklipovima. Tako da sad zaista moram nekoliko puta da napomenem, besplatno nema, ali ima za one koji hoće da dođu, da dobiju ogromnu vrednost, da se pomaknu, da počnu da ostvaraju velike rezultate, to se svakako dobija i ja vam to garantujem da to zajedno možemo da uradimo, zbog toga i radim 10 dana posle seminara i mesec dana ako bude trebalo, hoću, radim individualno sa svakim od vas, recite šta je problem i daću vam rešenje, radit ćemo zajedno. Eto, poljubac svima, budite večni i budite srećni.